nemoj sine nikad ruka ovako da ti je zatvorena. Ako ti je zatvorena, ne može da izađe, ali ne može ništa ni da dođe. Tako je. Tako da ja verujem da ljudi koji su sebični i u poklonima i u davanju, sebični su i karakterno, nekako. Sebični su i u davanju emocija, sebični su u davanju svega. Ako pošalješ devojci poruku i na nju dobiješ like, sin ili čak ni ne otvori tu poruku, možda znaš da je i to zapravo odgovor koji glasi ne zanimaš me. Tako da ti možeš da budeš retardiran i glup i da misliš da ona nema vremena, ti odgovori previše je zauzeta, jel tako? Ali veruj mi da osobu koju zanimaš i najmanje će naći način da ti odgovori. Možda neće odmah iste sekunde ako nešto radi, ali za sat, dva hoće. Tako da nemoj da nastavljaš da šalješ poruke ukoliko vidiš da neko ne odgovara ili da si dobio sin, samo ćeš ispasti još jadniji i dosadniji. Nema potrebe da budeš tužan, jer postoji toliko devojaka na ovom svetu koji jedva čekaju da se dopisuju sa tobom, a ti gubiš vreme na onog ko se nije udostojio čak ni da ti odgovori. Tako da eto, lajkovo je video, zaprati me za još, mi se vidimo u sledećem. Pozdrav! Jako mi sad neće voleti ovaj muškarci u Srbiji, ali meni je nezamislivo da žena se porađa u kafani i da piješ sa društvom i da si posle mrtav pijena, ako se nju ne... Meni je to... On treba da bude tu, on dakle, treba da vidi da šta prati ti prođeš. To ne možeš da opiše rečima. Ti si sam mrtav umoran, ti si pio celu noć s društvom, ti ne krivim muškarci, to jednostavno tako se desilo zato što kod nas muškarci jednostavno nisu mogli da budu na porođaju. Šta će čovjek da radi? Ako je porođaj traje lupom 20 sati, vjerojatno se to nekako tako spontano desilo, aj pa da budem s društvom. I on se na neki način porađa u kafani. Nisu promenili pelenu u životu detetu, kao što sam muškar. Mislim, ja bi te ljude, ne znam što bih radila, stvarno. Su neke stvari koje ti kao osoba ne učestvuješ u njima, koje su apsolutno toliko bitne i za dete, i za tebe, i za vas kao par. Ali ima i fenomenalnih očeva, zaista, neću da generalizujem. Moj tata nikad, ne znam koliko godina nije propustio da dođe kući da me okupa. On bi našao zamjenu na dežurstvu za tih 20 minuta, srećan ali sad imali, doleteo, okupao me, stavio da spavam i vratio se. Niko njega nije naterao na to, on je to zaista želeo. Ali to i jeste poenta da ne treba budu naterani. Zaljubljenost nije toliko haotična i toliko sila koja se kontrolisati ne može. Da i zaljubljenost može da se prepozna kad počinje da se dešava i da mi možemo i pozvani smo u svakom tom koraku da prekinemo to. Jer dešavaju se i zaljubljenosti u ljude u koje ne bi trebalo da budemo zaljubljeni. Ne de Bože, zaljubiš se u kumu ili u kuma, u šefa ili u šeficu, ali tako ne želiš to. Dakle, ti možeš da u svakom trenutku prestaneš da investiraš u taj odnos. Na način na koji si počeo da investiraš, i to ja volim jako često da kažem, kad se desi tako nešto što te kao obuzima, sad čekaj malo i propusti to kroz filter molitve. Odnesi to Gospodu. I da vidiš kad ti budeš malo počeo da se moliš, kad budeš malo počeo da praviš distancu od objekta tvoje zaljubljenosti, kako će ti biti mnogo toga jasnije. Neće niko sa mnom, ne mora, sama sam se rodila, sama ću da snimim. Nema problema. Mogla bi, brate, neki pasulj? Posle ribe. Da, brate, znaš što, danima mi se jede pasulj, ali mamom pasulj. Ne onaj prepranac, čorba, brate, sa špic rebra. Sa špic rebra, ne mora slanina, špic rebra, onako što ih pregrizeš, imaju one tetive, one pa onako mekano. Koja razlika između špic rebra i rebra? Pa špic rebro ti je na kraju rebra i tu imaš one, kako se zovu te, to su ko hrskavice neke, to imaš unutra, to je mekano, to možeš cijelo da pregrizeš, to je na kraju. To je puno kolagena, zato Barbara ima tako divnu kožu. To je na kraju, a rebro ti je ono s kosti, vrat, ono tvrdo. Jasno.